Pozdrav svima, vraćamo se s male pauze. Evo, malo pre sam uspeo da tu preskoči. Ali neću uvek. Stiglo je auto, sad ću da uđem u gražu pa da vidimo kako izgleda. Ko nije gledao prošli, a nek se vrati pa ne gleda šta da mu radi. Evo, rekao ja ovde sve neki kršovi. Evo, skuter, odlično. Ovo kad idem na pijac da prodajem paprike sa ovim pajserom. Evo ga. Dobro izgleda. Nije loše, nije loše. O, kako se otvaraju vrata na gore. Sad ćemo kako ide. Za 2 miliona. Dobro izgleda. Brzo. Čim kako ide. Pa dobro, ne kliza toliko krivine. Mislim da može dobro da se pogađa krivine, ali malo teže skreći. Znači treba ranije da se udari space. Dobro ga drži. Što imamo unutrašnjost? Pa dobro. To su mogli bar nešto da poboljšaju, čisto zato što nije najnoviji update i košta 2 miliona. Skoro pa duplo nego na Isentorno, što je isto sasvim odličan auto. Od nazad je neko dugačak. Ali ja ću ga razbijem prvo, samo što sam ga izneo. Znači imam što je možda se buđi s njim. Samo da selektujem ovo. Dobro, nije loš ovako za vožnju. Evo ga neki lik. Vrati, ja ne razumijem ljudi što dođu tako i samo pucaju, vrati, ubijaju drugi. Igraj, vrate, uživaj. Ubijem, prvo sam mikrofon. Ajde, vidimo. Dobro, armorčina, to ću kasnije, nemamo sad buđi. Šta može se buđi ovde? Šta je ovo kuk? Dobro. Dobro. Pa ovo ću mu stavim. Ovo nije loše dole i... Ne znam da li ovaj ili ovaj. Ti stavim ovako pa će vidim. Engine. Stavim ću da ga nabuđim do kraja. Dobro, čekaj auspuh. Ovo je najbolji. Taj ću da uzmem. Eksploziv neću ustavljam, šta je ovo? Šta? A, ono gde se kao ladi. Daj ide neki. Nek se ladi. Lights. To me ne zanima. Šta je bilo? Ovo sve isto. Ne razumijem koja je fora ovu brojku da kupim, ali i što je ušte free. Šta imamo ovde? Hrom. Hromine, daje. Još 33 pobjede treba pobedim da bi stavio. Dobro, ako nije laž. Uvijek na kičeren. Lele, lele. Lele, lele. Dobro. Šta je ovo? Aha. Pa nek ide ovako, pošto mi je tako i napred. Spoiler. E? Ovo je mnogo velik. Sorry, nije.
Pa i ovaj nije loš. Ovaj isto nije, ali ovaj nije loš. Čekaj, ovako ili ovako. Ovaj mi je nekako bolji. Dobro. Dobro. D. Šta bi ovo? Chrome. Dobro, nisu ni ove loše felne. Vidimo ove, da li ima nešto novo. Krš. Dobre. Evo, koja je fora da se zatamni? Samo što ne treba i napred. Pa dobro. A nazad je li ga tamni? Ću uzim ovako malo da pritami. Da mi se vidi ovde motor. To je to. Pa dobro, nije loš, mada opet skupo. E, sad neko lepše izgleda sa ovaj spoiler, no pre neko bio mnogo dugačak i buđevedan. Vjerujem da ga odnesem u moju prvu garažu. I to je to. Dobro, on je ovako isto dobro ide još kad ga nabuđim. Trebalo bi još bolje da ide. I brzo se koči s njim, to isto dobro. Ja znam sa onim Zetornom, on je kao najbolji auto. Treba baš dosta se zakoči pre nego što treba skrene. Ovaj nije loš. Možda bi prefar... Možda trebao sam možda mu stavim crveno. Crveno-crno. Varijante možda dobro. Nije ni bitno. To ove razbiga. Pa je, a dobre, meni je ostao motor tamo, ja, nije bitno. Ću preteram ovaj krš, brate, koji će mi ova buba ovde? To preteram tamo gde ću staviti motor. Ovaj nije loš. Na planine s njim da ide, može dosta da preskače. Ovo je nešto tipa kao Turismo iz San Andresa. Ovaj je dobar, ima ovaj armor, može da se puca iz njega, ne može vas da ubiju. Ne, ovo je Turismo valjda. Pa jedan od ta dva. I ovo je neki krš, e ovaj je kao najbolji auto. Zentorno. Nešto sam pričao malo pre. Modo, ovo mi nekako i lepše izgleda nego onaj. U stvari tu su negde, ali tu su negde i po brzini. I ovo je kao neki old timer. Eto, to je to. Vidimo u sledećem klipu, sigurno će to da bude ovaj Pajser tu, pa eto. Ćao zdravo.